Oni koliko su sebe zamislili moćnima, kako su na vlasti u 11 godina, oni sad što god kažu to je lepo, jer su oni na vlasti. A šta će biti kada siđu sa vlasti? Džokej neće morati da krade više šunke, ni naftu, zašto se nakro mnogo para kao predsjednik opštine. Ali ima koji će morati. Ima koji će morati. Ta isti džokej je tog Jovanovića nagovorio da bude 24 sata Slovak. Čovjek iz Vojke, rođeni Srbin, nije on neki Srbin, ali je Srbin, pravoslavac. On 26 sata bio Slovak da bi potpisao Libuški. Šta će s njim sutra biti? On je vodio privatnu firmu, žena mu radi u opštini. Taj Jovanović o kome pričam. Nemaju dece, nažalost nemaju dece. On ima neku firmu u Novom Sadu, gde je? I on je morao da zamoli da ga zaposle u opštinu. Koliko je pametan i koliko zna da vodi firmu. Ne zna, je to konj? Je li to konj? Jednog momenta je moj sin radio u čistoći i sad moj sin je uzeo tamo trimer i počeo tamo da čeprka po rasadniku. On ode na centar i priča, kao je onaj ulomek, nije normalan. On kaže tamo, mjesto sedne u kancelariju, on tamo čeprka, računa sad ovaj profesor biologije i hemije, to je glupo da on sad tamo trimerom i ne znam čim već čeprka po rasadniku. Pa njega interesuje te stvari. A šta tebe čoveče interesuje? Šta te interesuje? Politiku se ne razumeš, glup si. Decu nisi pravio, ne znam ni zašto. Za čega ti živiš? Za čega ti živiš? Da bi danas bio Slovak, sutra Srbin. A tata mu bio komunjara, teška vojačka, on i neki Lemajić i Stare Pazove su napili se u hotelu i gaze strojevi korak i kaže ko ne voli Tita i partiju, nek se seli iz Jugoslaviju. I još neki Marković tu iz srpskog kraja, kod srpske crkve, isto Vojčan, njih trojica. Znači, Lemajić, Marković i ovaj Jovanović, Šljivar ga zvali, zašto Šljivar, ne znam. Tri ta druga, jel, koji su nosili knjižice mjesto crvene maramice, nosili crvene knjižice partija, Tito partija, jel, i kaže, ko ne voli Tita i partiju, nek se seli iz Jugoslaviju. Da, to su oni mislili, jer oni su veliki Jugosloveni. Oni su stvorili Jugoslaviju. Nisu nijedan imali ni napad na Kazan. Ta isti Šljivar, eto, bilo je rata, bio je u najlepšim godinama, nije otišao. Ali zna da priča te gluposti, zna da kaže da je Žika lud, je loco na rasadnik da radi. Pa šta na rasadniku da drka? Da sedi u kancelariji, da igra igrice. Ušao čovjek da radi, da sredi taj rasadnik, da sredi to. I tamo im je smeto, pa su ga jedna najurili. Nema veze, neće moja deca biti gladna, sigurno. Drago mi je da imaju muda i da im kažu jednostavno ne zavisimo od vas i nosite se u pičku mater. I sad oni ne znaju više šta će. Oni ne znaju od besa šta će. Kako sad da doakamo to Milu Ulemeku? Ajde da pišemo da je on baron Minhausen. Ajde da pišemo da je on krao na ratištu frižidere, zamrzivače. Jedan čovjek po naletnici pozna svoj. Pa daj ga dovedi. Daj ga dovedi. Nek me tuži, brate, opet kažem, platit ću ja sudske troškove, iako izgubi on sud. A samo da im ko je taj čovjek koji je poznao kod mene frižider. Pa meni je milicija 15 puta pretresala kuću. Brate moj, našli su dva metka viška. Dva metka su našli viška. Ništa više. Mogli da kažu, jeli, odakle tvoj televizor? Dono sratište sa frižderima. Aj, tad se nije ni proizvodio, ajde da kažu. Odakle ti ovo, dono sratište? Ništa ovde nema sratište. Ovde nema ništa sratište. Moja kuća je za vreme rata bila puna oružja. I moja kuća je kuća jednog brata i kuća drugog brata. Kad je stao rat, ja sam sve pokupio što nije na dozvolu i odneo. Posle su pokupili sa dozvolom oni i pokušavali 2-3 godine
oružje kod njih da mi naplate porez. Ne može mi naplate porez. Ne može. Ja sam vama, odneli ste oružje, dali ste mi potvrdu, jesam tražio od vas kada da mi vratite, nisam. Ne treba. Ne treba. Ja kad bude trebalo, tog momenta za 2 sekunde ja već imam pištolj u rukama. Odakle, šta, ja sam mađioničar, jel? Morao sam da nosim oružje, kad kradeš frižidera, ko te kazda zaustavi da može se, jel? Ne možete ići u krađu nenaoružan. Ideš da kradeš frižidere, brate, nosiš oružje, jel? Onda ja frižider na leđa, jesam ja čovek. Zamrzivaš, tu od mene ništa nije. Ha! Šta zna dete šta je 200 kila, jel? Stavi na leđa i ide. Tako i ja. Šta ja znam šta je 200 kila? Jebeš 200 kila. Zamrzivaš na leđa i pravac Stara Pazova, evo ga, evo donosam, ja sam prodavac. Da li to može neki normalan um da izmisli? To može samo budala, kao što su ti džokejovi kojima je on naredio, ej, ajde napravte nešto za našeg Čikamila, ali on mene zove Čikamila. On je mlađi od mene 8 nedelja, on mene zove Čikamila. Da. Ajde, izmislite nestože Čikamila i evo vidi. Oni se po njim posrali. Oni se s ovim po njemu posrali. Šta je ovo? Ko u ovo da poveruje? Jel možeš ti, evo ti si iz Beograda. Jesi ti iz Beograda? Mi smo Pančevci. Dobro, tu je. Dobro, da. Više ste u Beogradu u Pančevu. Jel možete vi to da poverujete? Ne možete. I da me ne znate, pazi, i ko me ne zna. Čekaj. Da, ovde piše, kaže, tvrdio da je dreser morskih pasa. Eto i to. Više sam, nisam, da. To sam preskočio. Da, da, da. Dreser morskih pasa. Dreser morskih pasa. Bog te jebo da te jebo. Pa ja morskog psa nisam u životu video. Nisam ga u životu video. To je ono ajkula, jel? U životu ga video nisam. A gde sam ja to tvrdio? Sedeli smo u kafani na Bababulinom bulevaru i ja sam to pričao, jel? A oni su bili sa mnom. Prvo, ta sva govna koja se ovo izmislila, sva ta govna koja se ovo izmislila, oni nisu ovaj, nikad sa mnom se ni družili pre ovih svih dešavanja. I evo za, dosta smo čuli o ovome, stvarno ovaj, jedna jaka onako kampanja, a vi ste ocenili kakva je. Hteo bih za kraj da vas pitam, onaj spor, ono što je bilo tužba, ona Ceca što vas je tužila, ali to završeno sve pred sudom. I... Ceca je tražila 500.000 odštetu, sud je doneo presudu da je plati 120.000 plus troškove sudskoga. Ja i moj advokat tvrdi, ja tvrdim da bi dokazao duševne bolove, ti moraš imati jedno lekarsko uverenje od psihijatra i što ja znam, ona to ništa nije donela. Sve ono što je ona rekla na sudu je prihvaćeno. Nijedan moj svedok nije prihvaćen. Paja Stevović je dao jednu izjavu i overio kod notara. Oni su tu izjavu samo pogledali, nisu je čestito ni prihvatili. Teo je da dođe svedoči. Ja sam čak taj musliman na kojeg se ja pozivam iz Švajcarske, on je hteo da pošalje izjavu u sud, da će on doći da svedoči, ali da ne traži ni od suda, ni od mene ništa. Je li to njen bivši... Njen bivši dečko. Da, da, da. Njen bivši dečko. On je hteo, on je da pošalje da on ništa ne traže, da će on doći onog dana kad sud zakaže, on će doći o svom trošku, sve nisu prihvatili njega, nisu prihvatili još mnoge svedoke, a njenu priču su u celosti prihvatili i ja sam dobio da je platim 120.000. To je znači završeno, sve i da. Jel pa da ti kažem, ženi trebaju pare, žena je siromašna, trebaju pare, ovog momenta je ona teška otprilike 80 miliona evra. Ovog momenta.
tako su bar procenili oni koji procenjuju za Mirković, koji su rekli da je teška 100 miliona, ceca je 80. Evo sad baš današnje novine, jučer preključe, ona i Luka su zaradili svaki po 50.000 na jednom nastupu. Ciganska neka svadba, zaradili su... Da, bila su... je u Pančevu pre par dana, ta Pančevo. Svadba. Tu u Pančevu je zaradila ona i Luka po 50.000, aj zdravo, po 50.000 su zaradili. Tako da njoj ipak treba 120.000, platit ću je, nema problema. To je završeno. Nego, znaš šta je tu problem? Nije bitno što je to završeno. I što je... Bitno je što je to jedna nakaradna presuda. Sutra će se, kada dođe vreme, pravi pravnika doći. Neće ostati ova govna, neće ostati još dugo. Bar se ja tako nadam. Sutra kada pravi pravnici budu to pročitali, oni se smijati. Ja imam gori slučaj od Cece, gde me čovjek tužio, ja sam tako pričao svoju priču i dotako se Jovanjice. Ili ja skačem s teme na temu, video si, jel? I dotako se Jovanjice. E sad ja sam imao čovjeka koji je nažalost pokojni, iz Maradika, Popika, Popa je inače, pa smo ga zvali Popika, on je par dana radio na Jovanjici. I kad su oni proverili ko je šta je, oni njega najure. Jel, on je sve radnje radio, ali nije on za tu drogu i to. Kaže on meni, Mile, ima tamo ti staklenika gde se radi paradajz i paprika i šta ja znam i gde rade obične žene. Ali ima, kaže, tamo gde ne može svako da uđe. Tamo radi jedan iz Beograda, narkoman. Tamo radi jedan iz Zemuna, narkoman. Tamo radi jedan iz Borče, narkoman. Tamo radi jedan iz Pazove, narkoman. Ko je taj iz Pazove? Kaže neki Holić, Stevan. Oni živi na Petrovića Salašu. To je jednog mog tu brat, Saše Holića. I onda ja kažem, kako je sad moguće da bivši narkoman, mladosti je počeo se drugira, da on baš radi na Jovanjici. Dobro. To je prošlo kako je prošlo, dobijem ja tužbu. On se umeđu vremenu oženio, ali sam ja s njegovim bratom bio toliko dobar da me njegov brat jednog momenta zvao. Kada je on došao na osustvo iz zatvora, zvao me da ja na njega utičem, da mu objasnim da je dosta više bilo drogiranja, svega, jer je on 2-3 dana dobio dopust i me, ja ovdje mi kažem, aj to uz kafu, piće, ovo ono, Stevane, vreme je da se ženiš, da počneš da radiš, mani droge, mani svega. Tu je još bio jedan komšija, tu je taj njegov brat, tu je Snaja i šta ti ja znam. I sve je to prošlo kako je prošlo. Posle toga je prošlo godina i godina i ispala ova priča s Jovanjicom. I on mene tuži. Njega su nagovorili da me tuži zašto? Umeđu vremenu te njegove osude i ta njegove dela koja on imao, to jest nedela, prošlo je 10 godina. I kažu, to je sad zastarilo, ti si sad dobio, pošto se on sad kao zaposlio, oženio se, zaposlio, dobio je uverenje o nekažnjavanju. I kaže, to se zastarilo, to sad nema. Međutim, on ne zna, jadnik, dok je živ, to njega prati. Svakog momenta, kada dođe do bilo kakvog sudskog spora, da li to treba sudu, da li treba drugoj strani, može uvijek da izvati. Znači, ono nedelo koje si ti imao u životu i koje je prošlo kroz sudske spise, ono ostaje dok se živ. A on to jadnik ne zna. O, pa ja nisam kažnjavan. Ja sam dobio vrenje da nisam kažnjavan. Pa ja sam dosa. Pa sad ću jačka Milu u Lemeku jebati mater.
i on mene tuži. To. Počelo suđenje, ja i advokat, on i advokat. Jel ostajete pri tužbi? Da, mi tražimo, mi smo... Opet se svi vataju za duševne bolove. Svi su oni pretrpeli velike duševne bolove. Mi ovo, mi ono dobro. Znači, vi niste, ovo niste, ono, ne, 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 ne. Čisti kao sunce, kao da si uče rođeni. Danas je okupali, sredili, uvili u pelene i evo, dobili pravog. Šta vi imate da kažete? Ostajemo pri... Ne. Ustaje moj advokat i nosi dva papira. I daje sudi. Šta je to? Ovo je, pošto je u Indiji suđenje, jer to je ta uspela sudska reforma, pa Pazovčani idu u Indiji na sud, a Indijinčani dolaze u Pazu. To je naš. To je sad ta sudska reforma jako uspela i jako dobra. Jebe lud zbunjenog, pa napravi budalu. Ovo je, kaže gospodin Holić, u ovom sudu. Godine te i te osuđen na 6 mjeseci zatvora, jer je u stanju upotrebe ti narkotika, našmrkan i šta ja znam, on i još neki tamo njegov drugar su krali na groblju i za tešku krađu dobili po 6 mjeseci. Ali su bili, kad su odveli, oni su bili našmrkani. Ova druga, u Mitrovici, isto tako, pod dejstvom opijata, opljačkali groblje, dobili su po godinu dana. I dobili su lečenje od narkomanije 3 godine. Saša skoči i kaže, ja sam samo mjesec dana se lečio. Pa nek se 3 dana lečio, ti imaš naredbu da se lečiš, ti si narkoman, ti si proglašen narkomanom. Ti si proglašen narkomanom. Ti si kao narkoman krao. I sad nije ovdje bitno šta, kako. Sud donese presudu o mojoj delimičnoj krivici. I njemu da platim, tražio je 100.000, da mu platim 30.000. Jer to nije smešno. Delimična krivica. Šta sam ja tu krivio? Što sam samo izneo jednu istinu, brate moj, dečko je narkoman, bivši, zaluto u Jovanjicu, otkud baš da su njega zaposlili? Vjerojatno su isplaćivali kroz te trave i to. Lakše im je nego da im daju pare. I sudija kaže, postoji delimična krivica. Ali ne kaže koja je moja delimična krivica, nego delimična krivica. To ti je Srbija, to ti je pravosuđe, to ti je tužilaštvo, to ti je rukovodstvo, to ti je to.